Lokša, jel bi imao ti pola sata ili nešto? Pa imam pola sata, što ne. Ne, neću ja da se tetoviram, ne. Sale, uvek ortak u nevolju, a kad meni treba ortak, onda niko ništa, a? Evo ja ću da izgledam sam vidim. To je to. Ali još samo ove spravi. Kako spravi? Ti se vidim? Jesmo. I? Kako je? Moram da idem. Jutro će promeniti sve. Večeras u 23.00.